Dobro. Ovdje je 49. minuta, tamo 51. Bravo. Korner, da. Ajmo, radimo, radimo. Up is a tap, tu je, tu će Nole. Priđi malo, Nole. Priđi, Novak. Unesi je slobodno, unesi je. Beži od njega, Urke, beži, Urke. Ide, brži pas, ide. Radimo, Nule, radimo. Lako, Nole. Koja je počela? Bravo, iza. Ide pas. Dobro je, to znam da je to. Dovoljno. Jedan iza drugog, nole. Dovoljno, dovoljno. Ajde, kole, daj ga, svoj. Tad ti rekao ja. Ha?